nama u studiju je gospođa Vesna Perinčić, ona je predsednica Unije potrošača, tu je i Andrej Todorović ispred turističke agencije Kontiki, a putem Vibera u naš program direktno iz Grčke uključit će se i Stefan Spasić. On je Srbin koji živi u Grčkoj i odlično zna šta se sve dešava na teritoriji Grčke. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Čuli ste našu najavu i sve problematike sa kojima se bore naši turisti. Ono što nas zanima jeste da negde bude kao neki prvi alarm da stvari nisu kako treba. Jeste činjenica da možda već pri samoj ponudi koja je niska za to neko letovanje, do duše svi volimo da nekako financijski što bolje prođemo, ali da li je moguće da već na takav način naslutimo da se radi o nečemu što nije onako recimo kao što izgleda na fotografiji? I jako je važno, izvinite što vas prekidam, da naglasimo da za neke stvari nisu krive ni turističke agencije, da smo možda u nekim slučajevima sami sebi najveći neprijatelji. Sve to proističe iz želje da tih 10 ili 12 dana koliko imamo godišnjeg odmora uživamo na nekoj destinaciji gde će nam biti lepo, gde ćemo zaboraviti svu onu svakodnevicu koja nam traje tokom čitave godine i još je i bolje ukoliko sve to platimo onako poprilično malo i dobijemo puno. Međutim, ono s čim se susrećemo prethodnih dana, mislim da je to u poslednjih nekoliko sezona sada, ajde da kažemo, malo rapidnije krenulo nego što je to bilo ranije, jeste da je se sad već po nekim zadnjim informacijama desetak porodica, ali tako, našlo na teritoriji Republike Grčke bez smeštaja koji su navodno uplatili preko Facebooka, Instagrama. Da, tako je, baš ovdje imamo i isečak komunikacije, doduše ovo je preko aplikacije Viber. Pišite u vožnji sam, javite bratu da smo stigli, niko se ne javlja i u suštini ništa se ne dešava. Da, da, da. I tako je nekolicina. Većina tih ljudi se i mojim kolegama i kolegama iz drugih turističkih agencija u tim trenucima javljaju, ajde da kažem, po znacima navoda za pomoć. Međutim, treba uzeti u obzir da je ovo visoka turistička sezona, naročito od 15. jula do 15. avgusta, gde zapravo i nama koji se time primarno bavimo je veoma teško da pronađemo raspoložive kapacitete u tim datumima, iako ih pronađemo je pitanje upitno po kojim cenama. Tako da preporuka i nas kao turističke agencije i Jute koja stoji iza svih nas jeste da svi oni koji planiraju da putuju, da li je to Crna Gora, Grčka ili neka druga destinacija, međutim sada se najveći broj slučajeva dešava upravo i to na severu Grčke, Halkidiki, Solonska regija, Jonska obala i tako dalje, vrlo dobro raspitaju, oni čak imaju pravo i da zatraže od tih profila da se njima vide na online-u, čak kupoprodajni ugovor da im pokaže i tako dalje, ali mislim da je zaista, naročito u ovim slučajima kada se putuje sa decom, da treba da se ide preko proverenih kanala kao što su turističke agencije, da li Kontiki ili bilo koja druga, da se pogleda da li ta agencija ima licencu, da li ima garanciju putovanja, da li je registrovana i tako dalje i da na taj način rezervišu svoje putovanje kako je eventualno ne bi dolazilo do ovakvih slučajeva. Jasno. Ajde, Slavno. Htio sam vas, gospođo Vesna, da pitam. Da li već pri samoj ponudi koja je niska za letovanja, porodicama, pogotovo porodicama koje imaju više članova, da li je moguće da im ne bude sumnjivo niska cena, pritom Facebook profili u pitanju, da li je moguće da padamo na poznacima navoda na te fore i fazone? Da. Pa pre svega da kažem da ovo u oblast turizma reguliše više zakona i zakon o turizmu, zakon o zaštiti potrošača, zakon o obligacionim odnosima, niz pravilnika, ali je bitno znati da ukoliko se kupuje od fizičkog lica, onda te zaštite nema. Dakle, kupovina preko Facebooka, preko Instagrama snosi izuzetno veliki rizik jer nemate onda zaštitu koju podrazumevaju zakoni i koji podrazumevaju odnosi između pravnog lica sa jedne strane, dakle turističke agencije u konkretnom slučaju za putovanja i putnika kao potrošača. Dakle, to je jedan deo priče.
Drugi deo priče je da, naravno, je vrlo bitno predugovorno informisanje, dakle, potpuno predugovorno informisanje i turističke agencije to daju u okviru opštih uslova putovanja. Dakle, nije dovoljan, naravno, samo ugovor o putovanju, uz ugovor ide i garancije putovanja i opšti uslovi putovanja u kome je detaljno navedeno sve ono što se tiče i smeštajnog objekta, i obroka, o broju obroka, načinu na koji se serviraju, o zabavnim sadržajima, o lokaciji hotela, o broju bazena, dakle, o tačnom vremenu ili orijentacionom vremenu odlaska ili polaska sa destinacije i također da u roku od 48 sati mora da se putnik informiše o preciznom vremenu i odlaska i povratka sa destinacije. Dakle, ono što je navedeno u opštim uslovima, to je to predugovorno informisanje i tu je onda putnik zaštićen, zna šta je zaključio i zna šta može da očekuje od konkretne turističke usluge. Jasno. Dakle, sadržajnije je samim tim, malo pre sam vidio, sad ne vidim ovdje iza nas, sad ste objasnili koliko je sadržajnija stvar i kada ljudi generalno i turističku agenciju zovu da zakažu svoje letovanje. Na nekim profilima se samo, ono što sam ja imao prilike da vidim, na Facebooku stoji stranica Grčka, stanovi, jeftino. Apartman, da. Poručite, naručite. Naš posao je puno kompleksniji od toga. Mi živimo u eri digitalnog sveta i tome treba i težiti, nemamo ništa protiv, ali i vašim gledaocima treba da bude jasno. Znači, mi koji radimo u turizmu, prvo smo podeljeni u nekakvim sektorima i gledamo da se specijalizujemo za oblasti u kojima radimo. Znači, postoji tim koji se bavi samo Turskom, tim koji se bavi samo Grčkom, pa onda tim u okviru Grčke koji se bave samo ostrvima, pa onda ko se bavi Španijom, ko se bavi i tako dalje i tako dalje. Posao nas koji organizujemo putovanje je jedan od poslova, to onaj lepši deo posla, da zapravo nekoliko puta tokom godine moramo da otputujemo na destinacije za koje smo zaduženi. Znači i tokom sezone, i posle sezone, i pred sezone. U tim našim putovanjima mi zapravo obilazimo sve objekte koje će se naći u ponudi, biramo. Nekada i nama dobijamo ponudu, na primjer, za 10 eura, 15 eura, 20 eura i tako dalje, ali ono što je naš posao jeste da odemo, da pogledamo da li je taj objekat kategorizovan od strane, na primjer, Republike Grčke, da li se on zaista nalazi 100 metara od plaže, da li on zaista ima dva standardna kreveta, da li on zaista ima mini kuhinju i u mini kuhinji, to i to. Znači, do najsitnijih detalja. Da biste mogli da stanete iza toga kada već... Da bi zapravo nakon toga svega odlučili koji su to objekti koji zadovoljavaju potrebe srpskog tržišta, jer ga sada već dobro poznajemo, i da bi onda ušli u dalju priču sklapanja, potpisivanja ugovora, da li direktno sa smeštenim objektima ili lokalnim partnerima koji također imaju licencu u domicilnoj zemlji, jel tako? I nakon toga prelazimo da opišemo taj objekat, stavimo fotografije. Najčešće mi imamo i naš tim marketinga koji ide sa nama, fotografiše, slika, ljude koji pišu opise i tako dalje, da zaista kada čovek uđe u agenciju i pre nego što ga upoznamo sa opštim uslovima putovanja, potpišemo ugovor o putovanju, njemu sve zapravo bude transparentno i on potpuno sigurno može da krene na put. Ono što je takođe veoma važno, da turističke agencije su u obavezi da imaju predstavnike na destinaciji. Kada su ture, city break u pitanju, to su turistički vodiči, ovdje imamo kategoriju turističkih predstavnika, gde oni sačekuju sve turiste, gde oni odlaze sa njima u smeštene objekte, gde oni nama signaliziraju ukoliko nešto na destinaciji nije. Tako da je to jedna čitava mreža ljudi i onda kada se otputuje preko organizatora putovanja, svaki putnik ima jednu određenu zaštitu, jednu određenu meru sigurnosti kako da svoj odmor provede onako zapravo kao što ga je i planirao. Možda sam bio opširan. Ne, malo, ovo je jedna opširna tema. Da, eto, malo bliže objasnimo ljudima kako to sve funkcioniše. Gospođo Vesna, znamo da je najjednostavnije i da smo najsigurniji kada otputujemo na neku destinaciju i uđemo u neki svetski lanac hotela. Damo svoje pasoše nakon boravka, kada krenemo kući, dobijemo fiskalni račun gde je sve uračunato.
ne samo naš smeštaj, već apsolutno svaka usluga koju smo koristili u tom hotelu. U takvim okolnostima nam je jasno da smo zaštićeni. Stoji agencija iza nas. U hotelu smo koji je svetski brend koji sebi ne bi dozvolio neke greške zbog reputacije i tako dalje. Postoji zakon na kraju dana. Ali uopšte nije logično, uopšte nije isključeno da se mi spakujemo sa svojim prijateljima i krenemo u neko mesto i tamo ćemo naći smeštaj na licu mesta. Šta su tada naša prava? Nemoguće da ne postoji neki način da nas zaštiti, iako smo došli negde, dali novac u ruke, tako je, nema nekog ugovora, nema neke papirologije, sigurno da sebi otežavamo s tim okolnostima, ali ako gledamo sa te neke financijske strane, šta nam je lakše, potpuno je razumljivo zašto ljudi na takav način organizuju svoj odmor. Apsolutno da je jasno, mada naravno da kada idete preko turističke agencije imate više struke oblike zaštite, evo na primjer požar na Rodosu, vi imate nekoga ko brine o vama, ko će da vas usmeri kako da, kojim pravcem da idete, kako da se evakuišete, koji je stepen opasnosti, kao i u svim drugim situacijama koje mogu se desiti, dakle razbolite se, pa onda kako da aktivirate polisu osiguranja, da vas provede predstavnik agencije do lekara. To je znači jedan poseban komfor kad se ide preko turističkih agencija i u krajnjoj liniji, kao što ste rekli, znate kome da se obratite i koja su vaša prava, koja su izričito navedena u ugovoru i opštim uslovima. U ovom drugom slučaju, koji je možda eventualno povoljniji... Znate zašto? Žao mi je da sad nekako ti ljudi se shvate na neki pogrešan način. Potpuno je razumljivo što odluče da se smeste negde gde je cena prihvatljivija. Je li tako? Apsolutno jeste, ali tada jedino pravo koje imaju to je da se obrate turističkoj inspekciji mesta u kojoj borave. Dakle, na primjer, u Grčkoj turističke inspekcije vrlo revnosno rade svoj posao, tako da je dovoljno da u nekom objektu gde niste zadovoljni higijenom, koja mora da drži neki podrazumevani nivo, da vi onda zapretite da ćete pozvati turističku agenciju, turističku inspekciju, uvek se najpre obraćate vlasniku hotela, menadžeru i tako dalje ili apartmana. Ukoliko se ne uspe dogovoriti sa njima, onda putnik ide na turističku inspekciju mesta boravka. Ne treba, izvinite samo, potpuno je i svetski je trend da putnici idu individualno, tako. Mi svi na mobilnim telefonima imamo, to su nama i konkurenti, ali nema veze, Booking.com i Vizer i Air Serbin, aplikaciju. Prosto ima ljudi koji vole tako sami sebi sve da organizuju. Jedna je stvar putovati, uplatiti aranžman preko Booking.com-a ili uplatiti aranžman preko Facebook grupe. Znači, to su potpuno dva različita smera i dva različita sveta. Također, Booking.com, ukoliko uoči, Booking.com ima ogromne timove. Oni također, kao što smo i mi, turističke agencije, idemo na destinacije, tako i oni idu. I oni pregovaraju sa tim smeštenim objektima i oni fotografišu, pišu opise i tako dalje. Tako da, ako Booking.com je najrasprostranjeniji, pa onda njega uzimam kao primer. Znači, to je jedna potpuno sigurna stvar i to smo videli, gospođa Vesna to zna, u COVID-u kad je se desilo, Booking.com je imao informacije, protokole, bez obzira što niste imali možda kontakt centar da direktno razgovarate sa nekim, ali tu su bile lista upozorenja, načina pod kojim se putuje, kako, da li će se novac refundirati, kada će se refundirati i tako dalje. Tako da to apsolutno podržavamo svi da u tom smislu... Možda nije okej da se kaže, da li... Ali pričamo otvoreno o svemu i mislim da ljudi na taj način i treba da razumeju. A ovo kada vi imate skrivene profile, kada imate oskudne fotografije, kada, što je opet gospođa Vesna rekla, neke privatne račune na koje treba da plaćate i tako dalje, to je onda nešto već gde treba da stanemo, da se zamislimo pa da idemo dalje. Da, i apsolutno možda ovo jeste prava prilika da apelujemo na ljude, da u današnje vreme kada imamo telefone i toliko informacija nam je dostupno, malo treba da budemo ipak i oprezniji i da ne nasedamo na poruke kao što su bile ranije na ekranu iza nas.
da su ljudi sa detetom od godinu dana ispred smeštaja na toj adresi jer nema ništa slično onome što je pokazano na fotografijama. Pročitala sam u jednom trenutku da su bile i poruke gde su ljudi na osnovu nekih uplatnica putem maila uplaćivali depozit i vrlo verovatno su se i ti ljudi predstavljali nekim lažnim imenom i prezimenom. Pretpostavljam da tada to dodatno otežava bilo kakvu refundaciju novca i bilo čega slično. Da, pa i putnici moraju dakle da se ponašaju obazrivo, sa dužnom pažnjom, kao i pri svakoj drugoj kupovini. Dakle, ne može da smatra da je dovoljna priznanica, bilo da je reč o posredniku ili agenciji. Dakle, on mora da dobije ugovor o putovanju, mora da dobije garanciju putovanja, mora da dobije opšte uslove putovanja. I jedino na taj način je on zaista uplatio turističko putovanje. Bez obzira što je naravno poželjno graditi odnos poverenja između trgovaca i potrošača ili konkretno putnika, ipak priznanica naravno nije dovoljna. A ono što također znamo, Andrej, to ćete možda bolje vi da nam odgovorite s obzirom da ste u temi, u priči, putujete i sve morate da proverite, prosto takav vam je posao. Što se tiče ove sezone, dobili smo informaciju da Grci sve češće varaju turiste, posebno Srbe, i u supermarketima. Da se dogodi da se jedan proizvod naplati više puta. Imali smo milion nekih informacija koji se tiču automobila, da su kola ukradena, pa da su pronađena na nekoj periferiji mesta, da fali jedan broj delova. Šta radimo u tom slučaju? Da li je i tada važno na koji način smo u Grčku doputovali ili u tom momentu kao turista u toj zemlji jedni i drugi imamo ista prava? I kome se obraćamo? Da. Ajde sad da kažem, nisam imao slučaj svoj, ovako ću racionalno. Ono što sam imao kao slučaj jeste da su ranije godina, to se dešava naročito, na primjer, u Italiji, u Grčkoj ne toliko, da vas neko pokrade u sobi, jel tako, pa ukrade novčanik, ukrade neke dragocenosti itd. Svi naši ljudi koji su u direktnom komunikaciji pri prodaji aranžmana, naši vodiči koji su na destinacijama, na tim prvim info sastancima uvek upozoravaju da se sve dragocenosti drže u sefu. Taj sef se nekada plaća. Plaća se euro dnevno, ali kao platim 10 eura, o tome ne razmišljam. Tako da smo to negde, ajde da kažemo, već naučili naše turiste. Onda je bilo slučaj gde dolazi do krađe ili gubitka nekog putnog dokumenta. Najčešće to bude pasoš. Onda smo to opet uveli kao praksu da svakom turisti koji krene na put kažemo da uvek iskopira prvu stranu pasoša. Neuporedivo je lakše u tom trenutku onda reagovati i s ambasadama, konzularnim odeljenjima i tako dalje, da ukoliko eventualno dođe, da se naš identitet može na lakši način utvrditi i na taj način dobiti u tom trenutku jedna potvrda kojom će se eventualno turista da se vrati u zemlju. Što se tiče sad supermarketa ili eventualno krađa na plaži, automobila i tako dalje, to su organizovana turistička mesta. Pored turističke inspekcije, Grčka ima turističku policiju. Vrlo lako možete da odete, da bilo koji taj slučaj prijavite i da na taj način uđete u proces kao što biste to ušli u našoj zemlji, jel tako? E sad, što se tiče baš supermarketa, mislim da jasno je, ljudi odu, opuste se, ne razmišljaju toliko i onda dođe jednostavno do takvih nekih stvari. Eto, možda u tom trenutku treba mi sami od sebe da krenemo da budemo malo obazriviji kada su te stvari u pitanju. Moje mišljenje je ovako na jedan, ali eto, to je to. Čuli smo taj trik sa pasošem, da isfotokopiramo prvu stranu, da imamo za svaki slučaj. Jel možemo da čujemo od vas još neke takve trikove koje nam mogu biti od pomoći? Pa što se tiče samog putovanja, ono što je, ali ajde kažemo, to ide kao... Znate kako kažu, kad idemo na ekskurziju dok smo još bili srednjoškolci, pa mama i tata ti uvek kažu sve izgubi, samo pasoš sačuvaj. To je najvažnije. Ja imam traume od tog pasoša. Ono što je isto veoma važno jeste da mnogi ljudi onako, ajde kažemo, naročito sad kad se COVID završio, do tada smo imali putna osiguranja, onda osiguranja koje pokrivaju COVID i tako dalje. Sad smo se nekako svi opustili, onda
ne mogu više to osiguranje. Neka. Idemo. Je li to obavezno? Pa nije obavezno, ali bi baš bilo potrebno da ga imate, zlu ne trebalo. Neka, nećemo. Nekako se uvek ispostavi da takvi slučajevi, nažalost, imaju neke određene probleme. I da iz tog razloga je veoma važno ta sama priprema kada krenemo na put, da u tom slučaju, na primjer, osiguranje bude uvek uz nas, da isključimo one mobilne podatke, seća se toga, da to uvek može da bude ozbiljan problem. Uvek, na primjer, da se ima na umu da su, što se tiče Grčke, sve plaže javno dobro. Znači, da vi u Grčkoj prosto ne postoji mesto na kojem ne možete da spustite peškir. Ima mnogo toga, ali pričat ćemo nekom drugom priliku. Sad, iz režije su nam rekli da nam se na Viber mreži upravo javlja naš Stefan Spasić. Stefane, da li se čujemo? Da, čujemo se. Ne znam koliko ste imali priliku da ispratite razgovor sa našim gostima. Jeste čuli možda neki deo našeg razgovora? Pa jedan mali deo na kraju u vezi nekih osiguranja, ali svakako... Da čujemo i vas, vaše mišljenje i iskustvo. Pa s obzirom da sam sa dugim stažom u Grčkoj, dešavale su mi se i lično ovako neke razne situacije i od poznanika, prijatelja, tako da sam čuo puno lepih i loših stvari što se tiče Grčke. Naravno, svima nama Grčka je jako draga i jedna zemalja, ali imamo i tu drugu stranu medalje, da tako kažemo. A koja je to strana? Šta se dešava? Pa u poslednjih godina, u poslednje vreme dešavaju se, nažalost, neke loše stvari. Imali ste prilike i da pratite možda na grupama na internetu, internetu, krađe automobila, prevara oko smeštaja. Ja sam lično imao lošeg iskustva, evo konkretno u Marketu, gde je cena na tablici u rafu bila jedna, na kasi druga. To je samo tap u moru, da kažem tako poznatno, da prevara. Dešavalo se i na aerodromu kod izdavanja, recimo, renta kara, da ljudi rezervišu jedan auto, dobiju drugi auto, da bi uzeli neki auto koji su rezervisali, moraju da doplate i tako dalje. Mislim, Grci žele na taj neki brzi i lakši način da dođu do zarade. To ja lično mislim da to ide u nekom lošem smeru, da to nije dobro za turizam i za zemlju. Ali šta je tu je? A na kojoj strani je veći problem? U srpskoj naivnosti ili u toj grčkoj mogućnosti za taj laki novac, brzi novac? Ko mora da povede računa? Braća i tako dalje, mislim, jesmo braće po mnogo čemu, ali znate kako kažu ljudi, bratu, novac je novac, zarada je zarada, tako kada je novac u pitanju, mislim da se gubi svako bratstvo i prijateljstvo. Tako da, isto moj apel je sugrađanima da i trpimo i svim ostalim da vode računa, jer se u posljednjem periodu stvarno stavaju te prevare i krađe automobila i plažama, rekimo iz moje situacije. Ja sam u jednom kafiću gde izlazim često, jednog dana je bilo kafić tipa 3 eura, sutradan kad sam otišao bilo je 4 eura. Tako da neke stvari koje se dešavaju nisu logične, ali malo preznosti nije na... Da, hvala mnogo Stefane na ovom javljanju. Imao sam jako loš signal, pozdravljam vam se iz Grčke i želim svima da lepo provedete ostatak leta. Hvala također, želimo da uživate u Grčkoj i hvala vam. I malo i za nas, koji smo u Beogradu i nemamo more. Prijatno. Pozdrav. Znate šta još sporadične slučajeve koji su negativni. Uvek nekako bacimo senku na njih, što nije loše, jer ovo su edukativne stvari za sve one koji će da putuju. Ali opet, na primjer, ove godine preko Air Srbije, znači pričam samo što se tiče avioprevoza, mi ćemo imati između 40-50 hiljada ljudi koji su otputovali u Grčku. I problemi koji se dešavaju, naročito na ovoj destinaciji, zaista su
pa da kažemo, svedeni na minimum. Znači, da više tu ozbiljnih problema, mi smo pričali kad je bio požar na Rodosu, to su neke eskalacije kojima treba dati značaj. Ovima takođe, ali opet treba se osvrnuti da je zaista to što je Stefan rekao, da mi jesmo bratski narod i da zapravo se na toj destinaciji u istinu osjećamo i sigurno i dobrodošli i vraćamo se i nekako imam utisak da je to zemlja koja nas je uvek podržala i nekako imam utisak da je to destinacija koja svakom treba da bude bliska. Moja snajka i Grkinje, mogu da potvrdim to. Bravo. I ja mogu da potvrdim, vratila sam se sa Krita i bilo je divno. Da li ste vi možda imali nekada neku neprijatnost? Ovo su stvari koje će se uvek dešavati i nisam sigurna da postoji neki zakon koji će u potpunosti stati na put ovakvoj vrsti prevara. Ali je samo stvar do nas da mi ono što možemo držimo u svojim rukama, je li tako? Apsolutno, da. I ukoliko se desi da usluga nije saobrazna, dakle da postoji neki nedostatak bilo u smeštaju, da ste bilo čime nezadovoljni, odnosno da niste dobili ono što ste razumno očekivali i ono što ste bili predugovorno informisani da ćete da dobijete, onda morate na licu mesta da izjavite reklamaciju, govorima ukoliko se ide preko turističke agencije, dakle mora da se kontaktira predstavnik turističke agencije, da se napravi zapisnika i onda da se naravno će predstavnik nastojati da na licu mesta otkloni nedostatak na način da putnik bude zadovoljan ukoliko da mu se zameni soba ili da mu se zameni čak i hotel i to nikada manje kategorije osim ukoliko se ide na to da mu se izvrši povraćaj cene, ali u svakom slučaju putnik ima pravo na reklamaciju i ima pravo na refundaciju i sve je to jasno precizirano i definisano zakonima. Jasno. Andrej, hteli ste nešto da dodate ili... Pa, eto, to što gospođa Vesna priča, ali to je sve pravo putnika i to je nesumljivo da je tako. Ali iz mog iskustva nekako najčešće dolazi do toga, ne znam sad kad ste vi bili na svom odmoru, taj prvi dan je najkritičniji. Znači, tad smo svi umorni, dugo smo čekali na aerodromu, dugo je trajao transfer. Već smo onako... I onda tog prvog dana smo onako malo, ova soba nije to što sam ja platio, ova hrana nije takva kako sam ja očekivao, pa kako je sad ovo... A onda već kada se prespavamo, kada ujutru doručkujemo, nekako to sve legne na svoje i nastavi... Pa nije toliko loše. Da to zapravo nije tako loše i onda zadnji dan se onako u velikoj meri putnici šalju mailove, zahvaljuju, već se sprijatelje sa našim vodičima i tako dalje. U slučaju da zaista nešto dođe po zlu, opet kada otputujete preko agencije, mi imamo određenu obavezu da jednostavno taj problem rešimo. Znači, u momentu da nađemo drugu smeštenu jedinicu, da ukoliko hotel ne opravdava ono što ste vi platili, da čak i promenimo hotel i tako dalje. Tako da u svakom slučaju mislim da nekada dođe do nepoverenja agencija, ali zaista mislim da agencija, vrlo veliki broj agencija u našoj zemlji radi posao kako treba i mislim da putnici treba budu sigurni kada idu preko nas. Ono što mi je sad palo na pamet, a tiče se izleta koji se vrlo često nude na plaži od hotela, ako smo deo nekog rizorta. U slučaju da pristanemo na to, što se takođe plaća u kešu, damo novac na licu mesta, tako je, povedu nas negde, obećaju, pokažu i onda stignemo tamo i ništa od toga nije onako kao što su nas na neki način ubedili na plaži da bismo krenuli. Šta su tad naša prava? Kome se tad žalimo? Je li to spada pod hotel, pod našu agenciju ili... Da, pa da, to je baš interesantno pitanje jer sam imala nedavno potrošača da u Turskoj letuje tri porodice sa malom decom i bio je u pitanju izlet gusarski brod, animacija gusari i oni su ne male pare platili upravo zbog dece, da deca budu zadovoljna, meni, deći i tako dalje. Međutim, umjesto toga dobili su maltene pena party, dakle bučna muzika, zabava koja nije...
za taj uzrast, hrana koja im se nije dopala i tako dalje, i pitali su da li imaju pravo na refundaciju. Međutim, ja sam pogledala opšte uslove konkretno te agencije i u opštim uslovima stoji da agencija nije odgovorna za te fakultativne izlete, za te dodatne sadržaje, jer se oni plaćaju direktno organizatoru tih izleta, dakle na destinaciji, a ne turističkoj agenciji. Ukoliko je agencija u svojim opštim uslovima, dakle predugovorno informisala potrošača da ti izleti nisu njihova odgovornost, onda nažalost i nisu. Nisu pokriveni garancijom putovanja. Ali opet, to je neki dogovor između turističkog vodiča. Tu je ključ turistički vodič koji treba da upozori u ovom slučaju da je to pena parti na brodu, a ne neko krstarenje. Ali to su neke stvari koje... Znači, bitno je i da slušamo vodiča. Pa jeste, zato što on to već prošao... Zapravo naš pas. Da, prošao nekoliko puta, kao i vi u svom poslu, tako, ne znam, slušate urednika ili nekog starijeg kolegu i tako dalje, i onda po tome, tako isto mi kada odem, ja isto kada odem, pitam turističkog vodiča gde je najbolja hrana, ne znam, na Rodosu. Da se osvrnem na ovo što je Stefan u njegovom obraćanju rekao vezano za cene u marketima. Da li se ljudi vode i time da prevaru shvate kasno i ne vraća im se do marketa, ako je smeštaj daleko, kao i da li žalbu strane državi neće proći? Pa to je sad verovatno individualni slučaj. Kakav smo ti? Pita više za mišljenje ovako, možda... Pa ne znam, da, nisam se susretao sa tim market, iskren da budem, to stvarno... Ne znam šta bi... Na to može da se dogodi i u našem gradu. Pa, verovatno. Ja sve podvodim to da smo na tim odmorima malo opušteniji i da se onda smo lake mete. Evo, 64 euro, ma nema veze. Na odmoru smo. A, dobro. Ali opet sa druge strane, mislim da Grčka nije možda pravi reper toga da se to toliko tamo dešava i da... To... Ja volim Grčku, pa onda to ste već zaključili. Svi volimo i voleli bi da ovaj razgovor završimo upravo u tom tonu, da je možda ipak malo veća naša krivica, jer nismo dovoljno informisani, nismo temeljni. Mislim da je bolje da završimo u tonu, da mi odemo u Grčku i onda da napravimo iz Grčke, da napravimo jedno uključenje, da vidimo šta se dešava na licu mesta. Mislim da je to pravo. Mogli bi da sprovedemo neku istragu i da... Evo, ja obećavam, bit ćete naši gosti. Hvala. Dogovaramo se. Lepo zvuči. Ali u ovom sastavu. Dogovoreno. Mi smo komisija. Hvala vam mnogo što ste danas bili naši gosti. Hvala vam na pozivu.